Drage moje device, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sljedeću nedelju, pa da zajedno pogledamo device. Kakve to poruke i energije, nadamo se, odlične imamo za vas za sljedeću nedelju i kao što znate već, device, ovo su kolektivna, generalna čitanja. Samo da vidi Staša šta je tu uradila, dobro. Znači, izvinjavam se, ovo znači čitanje, kao što već naravno i znate, neće da bude za svakoga od vas. Ako ovo ne bude vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas, onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak, mjesec i za Veneru. Možda tamo nešto bude za vas. I ako neko slučajno špionira, kako ja uvijek kažem za partnera, devicu, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već tačno da znate i prepoznate ko je ko i ko je šta uradio u vašem slučaju. Uvijek mogu biti uloge zamenjene u ovim čitanjima, da mi to znate. Kako su moje device? Jeste mi dobro? Imamo odličnu vest, kraj retrogradnog Merkura, tako da lakše se diše i svaki dan će da bude bolje, bolje i bolje. Duše moje, svi koji slavite rođendane ovih dana, ja vam želim srećan rođendan. Sve ono što najviše želite da vam se ispuni, neka vam se ispuni. To vam želim. I isto tako vam želim da bude danas normalno čitanje. Nemojte mi opet one mračne, teške energije i čitanje. Molim vas, device. Dobro je, kralj novčića imamo ovdje, to je vaša ovdje energija. Znači, konačno na svom tronu ovdje preuzimate kontrolu nazad nad situacijom. Vraćamo se samo pouzdanje, isto tako. Jako je dobro i za posao, za karijeru, znači uvećanje zarade, pogotovo vi koji radite za sebe, možete da se radujete ovdje, device. Ali isto tako, ovo je kralj novčića, znači je zadnji kralj u dek i predstavlja stabilnost. Isto tako, znači, nešto da neki mnogo bitan cilj da se ovdje završi, da se stavi tačka na nešto, ali znači krajnji rezultat bit će i više nego dobar, da znate u čemu god da se ovdje radilo, ok, možda imate posla sa drugim zemljanim znakom, isto tako znači za neke od vas, tri novčića, dogovor, pregovor, jako dobro za posao, za karijeru, za novac, znači saradnje, udruživanje, mnogo dobro. Vi koji planirate nešto skuplje da kupite ili da prodate, jako povoljno, bit ćete jako, jako zadovoljni, ok? Vrlo moguće da će isto tako neko da vas zove da vam ponudi saradnju ili neki dobar posao da sklopite, ono, bit ćete mnogo, mnogo zadovoljni, da znate. Ako je ovo vezano za ljubav, naravno, za većinom od vas jeste vezano za ljubav ovo čitanje, ali ne mora da bude, znači može da bude vezano za bilo šta u vašem životu ovo čitanje, da mi znate, i uvek mogu biti u uloge zamenjene. Ako jeste vezano za ljubav, neko će ovdje htjeti da bude timski igrač. Da, znate, pošto neko želi stabilnost sa vama. Definitivno ovdje. Isto tako, kao da će neke kockice da se slagalice, konačno da se sklope ovdje, slože. Neki odgovor. Biće vam sve jasno, eto pa bio retrogradni Merkur, pa vrlo moguće da je čak neki nesporazum da se izdešavao, da li je to neko iz familije, na poslu, vaš partner, bilo ko. Kao da vam treba, onaj stiže onaj odgovor, ona kockica u slagalici koja je znači falila ovdje. Kao da će sada sve da dobije smisao, znači da postane jasno. Da li kroz neki razgovor ili vam neko nešto kaže ili kako god bio. Znači, ali evo, mnogo mi se ovo sviđa. Aha, evo mi vas, čekam, Hermet ili ti pustinjak, kako ja vas zovem. Znači, imamo ovdje, da li ovdje trenutno vam opet prija da nikog ne vidite, nikog ne čujete, da ste sami sa sobom ovdje, četiri pehara, neko dobio korpu, pa je tišina, aha, pa četiri novčića, ali taj neko, znači, ovdje nema nameru da odustane od vas, aha, taj neko ne spava. Da li i vi ne spavate zbog nekoga, neko iz izgubio caricu ili cara, nema znači da ste vi muškarac ili žena, carica je, znači u njoj su sve četiri kraljice, neko je ovdje izgubio naklonost vašu, da li je to privatno, da li je to poslovno, neko ovdje zavisno opasno, znači i neko se sad kaja ovdje, samo da znate, device, vrlo moguće neko iz familije ili na poslu da je situacija.
Pa šta? Pa dobre vesti stižu ovde. Šta imamo još ovde? Aha, svet, jedan ciklus uspešno je završen. Sad ste, evo šta sam ja rekla. Kao da će neko da izvuče lekciju iz neke teže situacije. Kao da će vam biti sada sve jasno zašto se je nešto izdešavalo na način koji se je izdešavalo. Čak vi koji ste možda u toku ovog retrogradnog Merkura stavili tačku na neki mnogo toksičan odnos, da li je to ljubavni partner, da li je to neko prijateljstvo na poslu, da li otkaz, dobili otkaz, što god da jeste, shvatit ćete zašto se je to desilo. Pošto sada, znači, kao da totalno hoćete da se ovde preporodite, to ovde, znači, osjećam. Nećete biti ono u energiji da nekoga mrzite, da ste ogorčeni, nego ćete jednostavno da shvatite sa onim pustinjakom, to ste vi. Znači, zašto? Imali ste dogovor duša i tačka sa nekom osobom. Izvukli ste ovde lekciju. Ako još ne znate, evo, saznaćete. Znači, definitivno, kockice da se, će da se poslože. Biće vam sve jasno i neko olakšanje onda stiže. Ovo mi se mnogo sviđa. Evo, pošto svet nisi završio kad ti imaš mržnju u srcu s nekom osobom. Znači, kogod da je ta osoba za vas? Ne, ti si završio. Znači, kada otpustiš, kada shvatiš, kada si mudar, dovoljno da shvatiš zašto se je to izdešavalo, da jesi imao dogovor duše i tačka. Znači, da izvučeš tu lekciju koju treba da izvučeš, da ponovo ne ideš u istu školu, pa da bude još gore. Znači, ili u ovom ili sljedećem životu, nego shvatiš to, preradiš i otpustiš onda, blagosloviš, ideš dalje. Ali bez mržnje u srcu, ljutnje, besa, ogorčenosti, ne pretvoriš se u ogorčenu osobu do kraja života. Evo šest pefer imamo, evo to je to. U neka mnogo bitna konekcija, ali mnogo bitna. Znači ovde, nadam se da nije nečije dete čak u pitanju ovde. Da ste imali neko jako loše iskustvo, period. Znači sad ne znam šta ovdje osjećam za nekoga od vas, evo, ili neko iz familije. Ajmo da vidimo, pa šta pa. Pokrivanje. Evo, sada vam dolazi jasnoćića. Konkretna ponuda, znači novi stabilni početak, pošto sad ste vi, ili ja osjećam da još niste u toj energiji, da još niste nešto shvatili. I samo što niste, ovdje trebaju da se sklope ove kockice, ovdje vidite, a nešto fali. Možda još je ta mržnja u srcu, ogorčenost, ljutnja, bes, kogoda je ta osoba za vas, znači da krivite nekoga za nešto, sve je to ljudski i normalno. Ali treba pustiti i shvatiti zbog čega, da se pitaš zašto, što treba da naučim. Znači i da shvatiš, ako ćeš do kraja života da živiš, znači sa mržnjom u srcu, još možeš samo jedino možda se razboliš i ništa drugo. Znači da je to bitno za vas. Okay. Znači da to otpustite i da otvorite vrata za novi život, bolji život, kvalitetniji život. Vi koji želite pomirenje sa nekom osobom, znači imat ćete šansu za to. Ali da ovog puta bude mnogo nešto kvalitetnije i bolje. Da znate, vi sad znate ako to jeste moguće. Ako to jeste moguće u vašem slučaju, ako nije ovdje bio neki narcis, psiho i slično, znači onda jeste moguće. Ok, pošto nije se dalo pre, zato što niste bili spremni. Ali pošto ste imali čitanje kako ste imali prošle nedelje, znači vi znate, ako je ono čitanje bilo za vas, onda ta osoba, ako ste se pronašli u onom čitanju prošle nedelje, znači ta osoba iz onog čitanja energija nije u stanju da ima zdravu vezu, zdrav odnos, pošto nije ovdje zdrava. Okay. A ako nije ono bilo za vas, znači, ili ako je ovo sad totalno neka druga osoba, energija, ima potencijala da obnovite, da započnete ponovo. Okay. Ajmo, evo svet, dva puta, ovo je, evo, ali to je to, to ste vi, to je vaša energija. Uspešno završili jedno poglavlje bitno u vašem životu. Nije uspešno kada je mržnja ovdje, kada je bes ovdje, kada je, znači, ti si kriv, zbog tebe sam ovo. To nije uspešno, nego shvatiš zašto. Pošto ako ne shvatiš, ja kažem, ako doći će vam ista, znači, energija, drugo lice,
pošto niste naučili lekciju, ili ćete sve ponovo sa tom istom osobom, znači u sljedećem životu bit će još gore da ponovite. Zbog toga je bitno da sada imate priliku, da sada, znači shvatite šta treba da naučite, zašto ste bili sa tom osobom, šta je bio dogovor duše, znači da sada shvatite, ok, i da se riješite te mržnje, ogorčenosti, a evo, pet mačeva, upravo tako, ok, i da napravite mjesta za ovaj predivan, novi život, as novčića, znači onako kako vi to volite, spokojno, kvalitetno, da se osjećate sigurno. Ovo mi se mnogo sviđa čitanje. Evo, sedam novčića, budite strpljivi sa sobom isto tako, ok? Polako i sigurno. Ajmo, svet. Pet pehara. Još ste ovdje tužni, sebe ukrivljujete za nešto isto tako, a i drugu osobu, naravno, četiri mačeva, evo, to je to što ja ovdje pričam. Vaše iseljenje, vaše ozdravljenje. Mjesec imamo ovdje, aha, i bit ćete mnogo, mnogo intuitivni. Vi inače jeste intuitivni, ali sad ćete biti još više intuitivni. Poslušajte svoju intuiciju, obratite pažnju na snove. Jasne, glasne poruke, smernice od vaših anđela, vodiča, dakina, znači kroz snove, ok? Kao da ćete da sanjate šta je to što treba da naučite, šta treba da shvatite, zašto ste bili sa tom osobom, kogod je ta osoba za vas, čak možda da je šef na poslu, znači pa se ovdje nešto izdešavalo, kogod da ta osoba jeste za vas, dogovor duše i tačka, znači pristali ste na taj dogovor, ok? Sad samo da shvatite zašto. Što treba da naučite? Evo, has novčića opet. Wow. Ajde, duše moje, možete vi to. Ajmo, šest pehara. Paž mača, neko viri sa ovog mjeseca ovdje, neko virka, neko špijunira ovdje, da znate, aha, kraljica štapa, da, nekoga ste ljuti, zvezda, aha, i šta mu ovdje, evo, sedam novčića. Neko, kao da neko gleda kad ćete da se odljutite, da vam priđe, kogoda je ta osoba za vas. Znači, očekujte ovdje neku komunikaciju te osobe. Definitivno, sad vi znate ko što sam rekla. Da li ta osoba jeste sposobna za zdravu vezu, za zdrav odnos, ako znate da jeste. Znači, pošto svi mi imamo mane, i vi, i ja, svi, i to je normalno, to je ljudski, ok? Ali ako, znači, ti jesi spreman da radiš na sebi, da postaneš najbolja verzija sebe, ako ti neko kaže, povredio si me, znači, ako si to uradio i nećeš to više da uradiš, znači, da ćeš da popraviš to što to vašoj osobi, znači, smeta, e, to je zdrava veza, zdrav odnos. Ako želiš da se zajedno razvijaš sa tom nekom osobom, znači, to je normalno. A ako vi imate posla sa nekom osobom, znači, koji uvijek samo krivi vas za sve, uvijek ste vi krivi za sve, znači uvijek sve prebacuje na vas da bi sebe oprala ono, oni su savršeni, vi ste kreten, ono, znate, oni nemaju mana, znači samo vi ste puni mana, znači to nije, to je narcis, to i ta osoba isto tako, znači samo ono manipuliše, samo prevrtljiva, samo ono čačka, znači pogledajte čitanje od prošle nedelje, da ja ovdje opet ne idem u tu užasnu energiju, znači ako imate posla sa takvom osobom, prepoznat ćete ako je ono za vas bilo, ok, od prošle nedelje što smo radili čitanje, ako imate, oni nisu u stanju za zdravu vezu, zdrav odnos i tačka, da znate, ali to vi već i znate. Gdje ove? Mnogo isceljujuće energije, mnogo mi je drago. Za vas, kad budete, jedan klik će da vam se desi. Sad uopšte nema veze s kakvim osobom imate posla, značite vi da li treba da nastavite ili ne, značite, znači da date novu šansu ili ne, to vi znate već i sada, ako ne, značite, definitivno, znači, ali šta je meni bitno, vi ste ovdje meni bitno, ili čak ako ovdje neko, znači, moguće da je ovo sve devica nekome uradila, uzmite kako rezonuje sa vašom situacijom, meni ste ovdje bitni vi, s kim god se povezujem, da se vama desi taj klip, da prepoznate zašto imate posla ili ste imali posla sa tom osobom, to je meni bitno, da me to neko čuje ovdje. Evo, Sing a New Movie imamo ovdje, vrlo moguće, evo, da idete u bioskop, da pogledate novi film, ili kući, ono, da se opustite,
te da imate želju, želim samo da se opustim, da neki dobar film pogledam. Ha, vrlo moguće neko putovanje uskoro, isto tako. Ili kao da ćete htjeti da probate nešto novo. Možda čak evo neki novi restoran, da negdje zajedno izađete, znači, ili da probate nešto novo. Čak za nekad vas možda i putovanje, kao što sam rekla, čak možda sad neko ide na odmor ovdje. Muškarac. Neki muškarac ima mnogo značajnu ulogu u vašem životu, kogod to može da bude. Malo je možda, ne bi bilo loše, malo neka zdrava dijeta, detoks organizma, dijeta, da vodite više računa šta jedete, ok? Malo više povrća, voća, Staša priča to u Srbiji, znači ovdje, ali dobro, ne gledaju samo ovdje u Srbiji, ali tako, ali ovdje u Srbiji, pošto ja živim u Srbiji, znači samo se meso jede, tako da, ali evo, ne bi bilo loše, malo da to promenite, malo detoksa, ok? Ajmo! Posao, novac, karijera. Budi ponosan na sebe. Kada, evo, to sam i rekla. Jako dobra energija za posao, novac, za karijeru. Budi ponosan na sebe. Ja ovdje, znači, imat ćete neki razlog za slavlje, neki uspjeh, bitan ovdje da postignete, dostignete. Mnogo mi je drago. Evo, opet uzmi odmor. Ili barem možda za vikend negdje da odeš, ili ako mnogo radite, vi koji mnogo radite, pogotovo ako radite za sebe. Znači da, ovdje je savjet kad ste ono umorni da se odmorite, da ne preterujete. I vodite računa nekih prevaranta da se klonite, da vam ne bi neki prevaranti došli, znači sa nekom idejom, ono, pogotovo kombinacije zarade preko noći. I vodite računa da je sve legalno, ok? I bit će sve u redu. E, ajmo sad još naše karte što kažu. Svi koji želite ove da kupite, ove karte za sebe, ovaj špil da imate vi, svaki dan izvučete jednu kartu uz kaficu. Ostavit ću broj telefona u opisu ovoga videa gdje možete da pošaljete poruku za sve informacije kako možete da ovo kupite. Molim vas, nemojte da mi šaljete poruke za lična čitanja. Ja lična čitanja ne radim. Isključivo broj telefona ako želite informacije kako da kupite ove karte i da imate vi kući. Ok? Osjećam se kao papagaj. Pošto svaki dan ponavljam isto, a još uvek ljudi zovu čak, pišu, hoće lično čitanje. Pa ja ne znam šta više da kažem. Ajmo! Zašto mi ne veruješ? Pričam ti istinu. Neću da te povredim. Vi sad znate kako ovo rezonuje sa vašom situacijom. Ja im ovdje stvarno želim da se potrudim, želim da uspemo. Eto, vi sad znate da li ovo rezonuje sa vašom situacijom i kako, da li su uloge zamijenjene ili nisu, ili ako ovo jeste vaša poruka danas za vas ili ne. Vi znate, ako imate posla sa nekim prevrtljivim narcisom, oni će da kažu, obećaju sve što vi tačno znaju, šta vi želite da čujete. Vodite računa, a da li će to da urade? E, to je već drugo pitanje. Ali vi znate sa kakvom osobom imate posla. Ok, to je to što ja imam za vas. Ja se nadam da će ovo nekome da pomogne. Ja vam želim lijep dan, uživajte i naravno, nemojte da mi zaboravite. Good vibes only, ljubim vas.